bilo je dinamično, videli smo sve i svašta, videli smo svoje kopije, videli smo crveni karton, ponoša, okvir golova, 2-2 na kraju, šta se dešava? Pa ništa što dobijem okolnosti, da sve ste videli šta se dešava. Igrali smo zajedno, kompaktno, čuvali jedni drugima leđa i to želim da čestim svoju ekipu samo na vas, na fair i korektno. Kako si vidio suđenje na Bihelaško derbi? Ne bih to kompleksa. Što ti si dostalo da igri Partizan? Što smo igrali jedan za drugog, što smo ostavili u srcu na terenu. Šta je promenio da si imao posao? Da li je ovaj bud garancija prvog mesta do play-off? Celokupno jedan derbi koji nije viđen u Srbiji dosta godina, dosta golova, dosta šansi, dosta dobar ambijent na obe strane. Da, jesmo. Zahvalio bih se našim navijačima što su došli u tolikom broju da nas podrže. To nam puno znači da nam je vetar u leđa i volao bih da budemo tako na svakom utakmici.